Sve je spremno, no epidemiološki uslovi se poštuju, po 12 učenika imamo u učionici zbog kvadrature, jedan dežurni, učenici su ušli, svi su tu na broju, popunjavaju trenutno one podatke vezane za svoj identifikacioni broj, ime, prezime, lepe nalepnice, za par minuta će početi i sa izradom ovih probnih testova.